A ta devojka je, pošto ovde su non stop i sa, i sa društvom, non stop su devojke mlađe zajedno u jednom društvu, i onda ja ne mogu da priđem tu i da pričam sad kao je da se družim, jer mi je, opet kažem, neprijatno. To sam ja rekla Mini, da bi tačno rekla sam, ko ti je bitniji u smislu, ako si ušla ovde, ona je ušla ovde, ispričala mi sve to što je ispričala iz porodičnog sveta, da je bila s mojom mamom, da je bila s mojom najboljom drugaricom, da se, umeđu osnovu, ona mi je rekla da se udaljim od Kristine, a ne ona, nego da su mi to poručili moji ljudi, da se udaljim od Kristine, da nemamo taj odnos jer je bolesno, da ovo, da ono, da se meni ljudi smeju napolju, da ispadam budala, i ja sam to ispoštovala, rekla sam, važi, bit će tako, jer je to ne ona rekla, nego neki ljudi koji su meni tekako bitni, i zato me je povedalo da sutradan ja krećem ka njoj, ona s Kristinom za ruku tamo. Ja opet, ona opet, ja odnoš ono u smislu sam fazonu, ne želim bilo koga da jurim ovde. Tako i se za Sanju i Andrijanu.